Bilja Sačevanović priznaje da je muž tera da radi i da on odlučuje o njenoj karijeri. Da te ugledam, srce topi se, moga oka sjaj dobro vidi se. Nova pesma Bože daj za kratko vreme postala je veliki hit, a Bilja Sačevanović ne krije oduševljenje što je uspela da raspoloži publiku. Mislim da je to za mene najveća pohvala kada mi slušaoci, kada vi kao mediji kažete da je dobra pesma, jer vi imate negde informaciju od publike, možda i pre nego mi, kakva je pesma, da li ima odjeka, da li se sluša i kakvi su komentari. Ja sam presrećna, evo što da kažem, to je pesma, rekla sam već, koju je suprug birao i mislim da ću stvarno taj deo posla ovako rado prepustiti njemu, neka on bira pesme moje samo da peva. Kaže da će od sada slušati supruga, a mnoge njene koleginice se žale kako im jače polovine nemaju razumevanja za ono što one rade. Pa ja sam imala sreće, ja sam znala da se dobro udam žile. Ja sam znala kad se udajem da se udajem za čoveka koji će da podržava i mene i moj posao, da bude vetar u leđa. Isto kao što će on imati od mene uvek bezgraničnu podršku za sve što bude on želeo da radi. Tako da ja negde i sam očekivala da imam podršku. Sad ovoliku baš neizmerno mu hvala. Nisam očekivala da ću baš imati toliko razumevanja i moram ti priznati da sam srećna žena. Bože daj da uvek bude tako, uvek da me voliš tako jako. On je u estradu ušao do srži, a da li se Bilja meša njemu u posao? Ne mešam se ja toliko, znaš. Ja sam ona dobra žena koja, ako je nervozan, treba da ga malo primiri, da to nekako izbalansira, da on bude miran, stabilan, ali da se nešto toliko mešam, ne. Opet su to negde nekako muški poslovi za koje ja nemam pojma ni šta ni kako, pa ne bih da se mešam u nešto što ne znam i što mi je nepoznanica. U svakom slučaju, za ovaj moj posao nije potrebno sad ne znam koliko sad znanja, obzirom da je on čovek voleo muziku, živeo, izlazio, uživao u svemu tome, mislim da je negde njemu sada ovo bliže postalo kroz moj posao, pa malo bolje sagledava stvari iz drugog ugla, da to više nije sad tako toliko sjajno kao što od gledaocima i publici izgleda sa one strane ekrana, tako da je on malo samo osjetio kako je to u stvari doći do finalnog proizvoda, da nije to sad sve tako lepo, bajno i sjajno. Koliko je često kritikuje i umeli da prepozna kada nešto nije dobro otpevano kod nje, ali i kod njenih koleginica. Odlično zna da prepozna, veruj mi, da on ume čak i mene da iskritikuje žile, jer imamo mi svi momente kad nismo baš ili nismo upevani, umorni smo, pa onda mi kaže, prve dve pesme nešto si škripala, kao nije to bilo baš, ali posle si kao krenulo dobro i upravo je, znaš, nekad mi treba vreme kad smo preumorni, kad prosto nešto ima probleme sa alergijama, pa ume to da me malo grebucka, da me nešto golica, pa ne može baš da bude tako sjajno u prve dve, tri pesme, posle se raspevam, naravno, i bude lakše, ali on oseti, sve čuje. I neće onda bude ono, znaš, kao sve super, mile, super je to tebi, sve to super, ne, ne, ne. Kad treba da me iskritikuje, zna odlično da me iskritikuje, da ti kažem. Neka po grudnju govore, oni što meni govore. Još od početka njihove veze, on se uvek držao podalje od kamera i medija, ali je uvek tu kao njena podrška. Žilo, on nije uopšte bio u tom svetu i nije bio medijski eksponiran i ne želi čovjek da se eksponira po medijima. Prosto je to dozirano koliko treba da bude, da se vidi da je moja podrška, da nije sad neko ko eto mene gurnu u vatru, pa sad kao eto on, šta ga briga za ženu i ostalo. Mislim, čisto baš onoliko koliko treba da se vidi da je on tu, prisutan, da je uz mene. Zna se, ko treba da zna, on zna da je on uz mene uvek i nema potrebe da on bude nešto toliko pred TV ekranima ili u medijima. Dovoljno je samo da se zna da je tu kao moja podrška i da, eto, imam svu potrebnu energiju iz njega. I kada mi ponestane, on je tu da mi pruži malo svoje. A tu je i da popuni sve termine za gostovanja, jer je Biljana već sada rezervisana do kraja leta. Ali i pojavljivanje u medijima je zakazano mesecima unapred. Pa vidi, hvala mu na tome, jer ja sam možda u tom smislu neki mali lenjivac što se tiče gostovanja po emisijama i ostalo, a stvarno je potrebno, stvarno negde, ja sam smatrala da bez nekog velikog bitnog razloga i nema potrebe se namećem toliko ljudima, ali vidim da to nije nametanje, prosto s vremena na vremen nije zgorega i nije loše da se pojavimo.